Evo, prvo, danas, čiva ustanem, šporet je čist, mora da bude čist, evo ga. I znači, stavljam danas ručak, već vatra gori da mi bez veze, znači, ne trošim energiju da se nastavi ručak. Ovo je pasulj. Beli, ja sam malo sijala ove godine pasulja, nisam ga puno imala, možda 7 kila, ovdje kažu litara, ne znam nija kakva. Sušila sam ga i stavila sam ga u ove, znači, tegle, da ga ne bi napao žižak, da ga ne prašim. Sinoć sam ovaj pasulj potopila, zašto sinoć? Da se preskuva, oprala sam ga. I znači šta ide u ovaj beli, znači pasulj sa rezancima. Lakše mi je na ovo, ne moram da sečem, ovaj trenica praktična. Znači počinje rad. Malo Lukas uvijek je ljud, papri uopće, ali ja sam to i navikla. Mislim da će biti dovoljno ovo dve glavice za ovu količinu, a ovo će dvije posle za drugo nešto da upotrebim. Ovo je šangarepa. Uj, ovo je lukac jak. Sad ću iz frižidera da donesem paštrnak i on ide tu. Joj, lukac, lukac. Ali evo pastan. Trnak, opran, sve sređen. On daje jako lep miris svakoj hrani skoro. Znači, bit će sad tu i peršuna. Ja se malo izvinjavam, ovo je ljuto. Ovaj, pa me tera na... To, kao što sam mi rekla, ne mogu bez lovora da zamislim. Spešuna. E, sada to ide u lovac. Priprema roda. Ko ne posti, može da stavi meso. To je to. Znači, na kraju kad se to skuva, 5 minuta pri kraju se ja stavljam rezance. Rezanci će biti brzo, znači ovdje. Beli luk, krompir. I krompir ću poslije isto, pošto se on jako raspada, znači stavit ću 2-3 krompira. Znači, za jedno pola sata ću staviti krompir. I čuber. Čuber ću, kad se treba da skine skroz pasulj, staviti čuber.
To će biti od ovog, neću rezance prati, one imaju, znači one će biti, neću sve ovo staviti pola, one daju gustinu, znači jednu kašiku vegete, a obavezno, ko, ja stavit ću tu obavezno dve, ja ću staviti malo meda, a neko stavi šećera, šećer je uvijek, ko nema meda, ih stavi šećera. E, to je to, bibera, i to će biti danas na njih ruka. Ajde, kuvaj. Ova treba je dobra. Odvrne malo cug. I zlivat, moja alfa. To je to. Znači, pasulj sa rezancima.